lav i lekcija poniznosti i sjaja srca. Tvoje postojanje miriše na svetlost. Gde god se pojaviš, prostor se menja. Ljudi postaju topliji, tihi razgovori pretvaraju se u osmehe. Ali tvoj duhovni zadatak nije da sijaš jače od drugih, već da naučiš da tvoja svetlost postoji i kada je niko ne vidi. Tvoj ego voli aplauz, ali tvoje srce traži istinu, a ono šapuće: nisi stvoren da te gledaju, već da inspirišeš. Ponekad ti se čini da ako te svet ne prepozna, nestaješ, ali tvoja duša zna da prava moć nije u tome da te svi vole, nego da ti voliš i onda kad niko ne gleda. Bog ti je dao vatru da greješ, ne da dokazuješ da goriš. I svaki put kad naučiš da voliš bez potrebe da budeš voljen zauzvrat, postaješ veći nego što si ikada bio. Tvoje srce nije pozornica, ono je hram, a tvoja snaga nije u glasnosti, već u nežnosti kojom voliš i kad te niko ne razume. Kad prestaneš da se plašiš tišine i prestaneš da meriš ljubav po tuđim pogledima, tvoja svetlost se vraća svom izvoru, jer lav ne sija zato što želi, već zato što ne ume drugačije. I to je njegova sveta istina. Pišite mi u komentarima kako vam se dopao ovaj video o lavu. Vaš astrolog i ja.